Međunarodni sajam nautike, lova i ribolova tradicionalno okuplja brojne proizvođače, uvoznike i zastupnike plovila i nautičke opreme, opreme za lov i ribolov kao i kamping opreme. Značaj manifestacije nije samo u promociji domaćih i stranih izlagača, plovila i opreme, već i u nameri da ukaže na nautički, lovni i ribolovački potencijal Srbije, da okupi sve ljubitelje prirode, reka, jezera, lova, ribolova i usmere njihove inicijative na mogućnosti u pravcu razvoja turističke privrede. Ovogodišnji 36. sajam nautike lova i ribolova organizuje se pod sloganom Kud plovi ovaj brod, u terminu koji je vremenski prilagođen zainteresovanim korisnicima od 26. do 30. marta u hali 4 Beogradskog sajma i na otvorenom prostoru. Prisutno je više od 70 domaćih i stranih izlagača direktno ili preko svojih zastupnika. Evo, poštovani gledalci, ni nedelju dana, pošto se završio BG Car Show, nećete ostati uskraćeni za događanja sa Beogradskog sajma. Naime, u ovoj emisiji dobar deo prostora namenit ćemo 36. Međunarodnom salonu nautike, lova i ribolova i evo pravog čoveka za početak razgovora o ovoj manifestaciji. Miroslav Grgić je šef projekta Međunarodni salon nautike. Miroslave, evo, dosta je bilo posla, radili ste 24 časa poslednjih 3-4 dana i uspeli ste da evo ovde u hali 4 izložite sve ono što je, da kažem, važno i ova manifestacija može da se nazove jednom od značajnijih ovde u regionu što se tiče ove grupacije. Dakle, tu su i proizvođači čamaca domaći iz regiona, naravno svetski proizvođači motora, novo nešto što je novo za nas, što kažu šta ćete vi sa automobilima vezano za ribolov i lov, onda kažemo da svi koji imaju automobil sanjaju da će kad tad imati čamac i oni koji imaju čamac naravno moraju imati automobil da ga vuku, koji imaju štab za pecanje naravno morat će imati automobil da negde odu da se izvezu, a ko ima pušku kod njega ne smiješ da parkiraš na parkingu. da, upravo tako. Jeste, imali smo puno napora, smo uložili u organizaciju ovog sajma i sudeći po ovoj poseti koju objekti vaše kamere može da zabeleži, isplatilo se. Nadamo se da će se isplatiti našim izlagačima koji su učinili ogromne napore zajedno sa Beogradskim sajmom da se u što boljem svetu predstave na ovom sajmu nautike, lova i ribolova. Pre svega, ono što je kuriozitet sajma, vidi se iz njegovog naziva, jeste da je ovo prvi put da je uz sajam nautike se održava i to će od sada pa nadalje biti njegovi konstitutivni elementi, znači sajmovi lova i ribolova. Kada je reč o našim tradicionalnim izlagačima iz nautičke oblasti, moramo da kažemo da su oni u odnosu na prethodne godine značajno povećali svoj izložbeni prostor, što je automatski rezultiralo i većim brojem eksponata. Tako imamo nekih na izlože više od 70 izlagača na celokupne manifestaciji, kada reč o polovima više od 100. Još nismo uspeli da ih pobrojimo sve do kraja, jer neka pristižu paralelno sa trajanjem sajma. Ali u svakom slučaju sve ono što je najbolje, što je zdravo u domaćoj brodogradnji je prisutno ovde. Možemo da kažemo da je ovde u hali, mi uvek govorimo o tome ko je najveći brod, ko je najskuplji i tako dalje. Istaknemo Narval 11-20 koje je jedno zaista lepo plovilo i za naše uslove, kako za reke, tako i za mora, koje je uspelo da uđe u halu 4. A kada je reč o plovilima koja nisu uspela da se smeste, odnosno ukrcaju u halu, za njih je namenjen prostor na platovu ispred nje. Najveće plovilo zvanično ove manifestacije jeste jedan Monterey 355, čija se vrednost procenjuje oko 300.000 evra.